U 28. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Pogledajte kako je bilo u nedelju 18. novembra na žurki i turniru održanom u Trku Đukić kojim smo sa decom proslavili peti rođendan sajta. U tenisu i u zabavi je uživalo 120 malih tenisera. Pregled nedelje domaći turniri. Deo razgovora sa Jankom Tipsarevićem o radu škole tenisa Teniske akademije Tipsarević u sportskom centru 11. april. Ideja ovog sporta je da to... Snimak obraćanja urednika sajta Mali igrači Nenada Buharice zvanicama na koktelu povodom obeležavanja 5 godina malih igrača održanom u ponedeljak u Teniskoj akademiji Tipsarević u restoranu Emilije. Ovo je super, neko. Vuk Rađenović je pobednik prvenstva Beograda do 14 godina u TK Đukić. Marko Nikolić je drugoplasiran i treće mesto je osvojio Luka Takumi Štula, a četvrto Novak Stokanović. Valentina Stojanović je pobednica prvenstva Beograda za devojčice do 14 godina u TK Banjica. Teodora Milić je druga, treća Anastasija Arsić, dok je četvrto mesto osvojila Andreja Noa Galin.
Pobednici prvenstva Teniskog saveza Istočne Srbije do 12 godina u TKTaž su Nikola Jović i Milica Martinović. Drugo mesto su osvojili Aleksa Stanković i Jana Radojković. Dragica Stevanović i Dejan Livada su bili najbolji na Opel Beograda do 10 godina narandžastog nivoa u TK Toparku. Drugo mesto su osvojili Pavle Stojiljković i Jana Lukač. Volio bih samo malo da kažem da skinem tu taj neki bauk ili priču da smo mi neke babarođe koji naplaćujemo neke bog zna koje cifre za našu tenis školu. Generalna ideja je da se 11. april posveti značajno mlađoj generaciji, znači bukvalno počeo se od tenis škola koja je od 4, 5, 6, 7 godina, pa sve do negde 13, 14, 15 godina. I što se uslova tiče, na našem web sajtu možete pronaći kontakt telefon, što se cena tiče, verite mi, koliko je kod komšije, toliko i kod nas. Cene uopšte ne variraju, zato što se mi prezivamo Tipsarević. Ideja ovog sporta je da to bude masovan sport. Svestan sam ja vrlo dobro finansijske moći i stanja u Srbiji i zbog toga mislim da su naše cene i uslovi jako, jako pristupačne. Jako smo fleksibilni što se svega tiče. Ideja je samo da roditelj ili klijent ili igrač kaže šta nama hoće i generalno ja sam i u Davis Cupu i u našem tenisu poznat po tome što uvek volim da izađem u susret ako je to u našim mogućnostima. E sada, deluje mi sada kao da trgujem nešto, ali ideja je samo da roditelj dođe ranije i da kaže koje su njihove kao porodica želje ili ideje za to dete i šta ono hoće. Imaju treninzi od po jednom nedeljno i imaju treninzi od po 4 sata dnevno. Tako da sve zavisi koje su njihove ideje, a mi smo tu da izađemo u susret i napravimo pravu priču. Hteo bih svima da zahvalim što ste došli i što ste uveličali ovo obeležavanje naše godišnjice. Ja ponavljam, to je obeležavanje, nije proslava, jer čini mi se, svi znamo kakvo je stanje u našem tenisu, posebno u dečjem juniorskom, da ima sve manje dece, tako da nekog razloga za slavlje nemamo, ali ja ću vam sad i reći da možda ima i nekih razloga za optimizam. Zato što, prvo da zahvalim svim klubovima, akademijama, pojedincima i firmama koji su pomogli da organizujemo jučerašnji turnir za decu na kojima je bilo 120 dece, što je za sadašnje uslove u Srbiji, s obzirom da je igrao i Novak i da je tad padao sneg, stvarno veliki broj. I što ste pomogli da se ovaj koktel održi ovde na jedan lep način. Hteo sam da kažem da ima i lepih vesti. Pored toga što možda ima, ne znam, znaju ljudi iz Saveza koliko dece koje su u tenisu. Juče smo primetili, evo tu su i treneri koji su pomogli organizaciji i juče smo primetili da je zaista postoji raspoloženje i kod roditelja i dece i pored toga što pada sneg, što imaju letnje gume još uvek, što Novak igra baš 7 sati, svi su došli, stvarno je bilo u klubu Đukić gužve, tako da postoji raspoloženje i postoji materijal i ti mali teniseri. Hteo sam da kažem, nije mnogo važno šta će biti sa malim igračima za 2 godine, 3, ali sa malim teniserima jeste. Znači, iz njih će izrasti stvarno neki novi Janko Novak, tako da pitanje organizacije, nadam se da ćete i svi vi doprinijeti da njih bude sve više. U prvom redu bih htio da zahvalim našim domaćinima ovde Teniskoj akademiji Tipsarević i takođe Teniskom klubu Đukić koji je juče organizovao, koji su nam zaista i besplatno ustupili prostor i puno pomogli u organizaciji. A takođe, sada bismo dodelili zahvalnice svim klubovima i nekim firmama i pojedincima koji su svih ovih godina ili određeni broj godina lepo sarađivali sa nama.